Generalni sponzor emisije Kopaonik na Avali, Verano Group. Dobar dan, dragi moji, gledate Kopaonik na Avali, ja sam Dejana Pavlović, a moja današnja gošća, to jest gošća voditeljka, jeste neko ko je definitivno medijski mag, tako mogu slobodno da kažem. Ona je Sanja Purić, glavna i odgovorna urednica časopisa Glorija. Sanja, dobar nam došla. Hvala, bolje vas našla. Kako ti se čini Kopaonik ove godine? Pa, sjajno u nekom smislu, u odnosu na prethodne godine, biće priče i za kritike, ali da počnemo od ovog lepog, zaista, mislim, znamo da nema snega ove godine i prijatno sam iznenađena time što su skijališta uradila, zaista, mislim, rade neverovatnu stvar, mi se sve vreme skijamo, 500 metara niže pada kiša, u Beogradu je 20 stepeni, zaista je prelepo. Dobro, znači vidjet ćemo te još na Kopaoniku. Nas dve idemo malo da skijemo, a dok sednemo na žičaru, neka naši gledalci pogledaju kako je Kopaonik danas izgledao. Može? Kop danas! Sanja, da li planina ubija ženstvenost? Pa ne mislim da ubija, mada evo malo čas smo pričale, nekad sam mislila ne da ubija ženstvenost, nego nekako da je to sve mnogo teško i naporno. I ovaj... 4 sloja, 5 slojeva. 300, dobro, tehnika je danas napredovala malo, pa to sad nije to. Pa ne znam da, mislim, ako si ženstven si, nema veze šta si obuko, to je sad neka moja ženska priča, ali ja sam naučila da skijam ovako i sad će to biti smešno malo i iz ove perspektive deluje mi malo strašno, ali evo pričam. Znači, krećem ja sad, moje dete, ja to dođem ovde, plačem kako se on oblači. Ja sam ušla u jednu radnju u Beogradu, od retkih koja prodaje te stvari u tom trenutku i rekla, dobar dan, dobro štikle, ovo like, ja dolazim s posla, znači oni vjerojatno gledaju šta sad ova ovde radi. Znači, znate što, meni su rekli da ove što ti šmizle što ne skije, one najbolje izgledaju na planini. Sad oni već gledaju kao... Potpuno si u pravu, to stvarno jeste tako. Možemo i o tome da popričamo, da. I rekao, odaberite mi, i oni su ništa, rekao, to ne razumem, ali to tako da bude. Možda ako se budem lepo osjećala i budem lepo izgledala, naučim da skijem. I to je bio jedan stariji gospodin koji je rekao, evo, pomažemo vam. Ja sam probala, znači, pantalone, skijaške u štiklama. Bilo je zabavno u radnji. I recite da li ste naučili da skijete. Naučila sam te zime da skijam, bila sam vrlo ambiciozna i rekla, no ja imam, imam mnogo godina, em sam propustila, vidi, ne mogu, novo brdašce, crne staze ove godine moraju da budu moje, požuri s tim. A kako vreme odmiče, sve mi je manje bitno. Sve manje uparim boje, sve manje mi je bitno kako je to delo i sve manje mi je bitno da li je sve taman, samo je važno da nije hladno i da se dobro osjećam. Drugo dana stvarno jesu te stvari malo drugačije. Ranije su bili oni veliki skafandri, morao si da imaš 300 čuda, danas možeš da izgledaš i lepo. I lepo i zgodno. Šta ne nikako ne smemo obući kada smo na planini? Pa mene je stvarno užasava, sad ću verovatno se posvađam s mnogima. Mislim, planina nije mesto za nekakvo modiranje, nije mesto za štikle, a to je nešto što ovih dana vidim, bio je zimski raspust i ovde sam bila i tokom zimskog raspusta i to su devojčurci koji su obučeni zaista kao da izlaze. To nije overdress, to je prosto nije...
za planinu. I planina jeste prilika da se nekako opustiš i da nisi baš, nisu šljokice toliko bitne u štiklama, dekoltejima i da to prosto... A razno raznim bundama na stazi. Bunde na stazi su posebna priča. Ima toga i u svetu, ali na stazi sigurno ne. Dobro, ajmo sada da vidimo šta su devojke odgovorile, pošto je koleginica napravila jednu kratku anketu, da čujemo ženske odgovore i da čujemo muške odgovore. Glavna asocijacija za planinsku atmosferu su jakna, džemper, rukavice i jednostavno rečeno utopljavanje. Ipak, posetioci Kopaonika se nisu složili sa time i planina im ne predstavlja prepreku da prikažu, ali i primete ženstvenost čak i na minusu. Šta mislite, da li planina ubija ženstvenost? Mislim da ne, čak obrnuto da ističe ženstvenost. A zbog čega to mislite? Pa eto tako, sasvim je ono, okej, okay, skijati se, obući se ovako i sve ostalo. Pa ja viš kako sam ja sam totalno otkriven, iako je 5 stepeni, ali ne. Je li one tako treba da budu? Ne, treba ako su na skijenju, ali ovako kad ni ne pada sneg i to što da ne. Pa mislim da devojke ovde su našminkane iako su na planini. Pa bez obzira na skafander ili na skijaška odjela, ima, ne znam, modnih dodataka, dobre sunčane naočale, ispeglana kosa, ljudi malo potamne na suncu, krzno, ne znam, snađemo se. Stvari u nagoveštaju, ne treba sve da se pokaže. Možda zbog toga što ima toliko zgodnih skijaša ovde da se žene super osjećaju. Pa malo, zato što su jako obučene devojke. Da. Mislite da bi trebalo da bude otkrivenije? Pa ne bi, onda ne bi bilo skijanje, ali malo ubija ženstvenost, ali tu nema pomoći. Ubija ženstvenost? Ne, obrnuto. Da. A zbog čega? Mislim baš da je nešto lepo za ženu, još pogotovo ako i ona sebe nađe u tome. A da li mislite da bi žene trebale baš da se sređuju za planinu ili onako opuštene varijante? Ne, mislim da trebaju biti sređene. Sanja, kada si naučila da skijaš? Pre koliko godina? Pa, pre 10 godina. Mislim da je sad 10. Znači, moje dete imalo 6, sad ima 16. Tada sam rekla da moram naučiti da skijam. Mada taj početak nije bio tako slavan. Da li si možda probala da voziš bord? Ne, nisam probala da vozim bord. Moj sin je border i moj brat je border. I evo, ovih dana smo pokušavali, zajedno smo ovde i želela bih da provodimo što više vremena zajedno. Nismo kompatibilni, problematično je, sačekujemo se, ne sačekujemo. Probali su da me nagovore, ja sam rekla stvarno čovek na jednoj nozi nije prirodna stvar. Priznaćeš da gracioznije žene bar izgledaju na skijama nego na bordu? Sigurno i gracioznije, ali i stabilnije, što nije baš bez značaja. Mislim, prosto mi... To je moja stara priča, možeš svaku stazu da prođeš naš plug pa polako, mada sam imala i neke druge metode silaženja. A oni moraju da nauče da padnu, prvo što uče je kako da padnu i da se, mislim, zaustave nekako na to jednoj nozi, kako ja to kažem, nezgodno je. E, dobro, koliko ti je vremena trebalo da naučiš da skijaš, posle koliko si onako rekla samoj sebi, e, vidi, ja mogu da spustim bilo koju stazu? Pa mislim, ja sam šašava, ja sam posle prve sezone rekla... Crne staze su moje, u stvari tu je slatka priča sa mojim učenjem skijanja. Ja sam došla na Kopaonik i rekla ja ću to da probam. Moj brat je štreber, on je rekao vidi to ne može tako jedan vikend ti dođeš probaš, to se 7 dana uzme, školica i ti učiš. Ja kažem vidi ako se to meni svidi ja ću da znam odmah. Ja sam došla i to je jedan beskrajno sladak moj tičer skijanja koji je mlad i shvatio odmah da s kim imam posla. Došli smo na ono brdašce i ja sam rekla, slušaj da ti nešto objasnim, ja za ovo uopšte nemam vremena, ovo brdašce me ne zanima. Znači, crne staze moraju da budu moje odmah, inače ništa od mog skijanja, ja bacam skije. I on mi je kasnije rekao, naravno, upoznali smo se i sad se već godinama družimo, rekao, ja sam pomislio, bože, ova žena stvarno nikad neće naučiti da skija koje ovde ostavim i krenuli smo na karaman. I te sezone jeste jedna crna staza bila moja. I on je bio ljut potom na mene, reći ću zašto. Uplašila sam se, otišla sam na crnu stazu, pogledala onako dozgo i rekla, bože, da li si normalna? Skinula skije, gurnula ih bratu koji nije mogao da veruje. Kaže, ja razmišljam u brusu ću da nađem skije koje lete same, ne shvatam šta žena radi. Sela lepo na guzu i lagano iz crnu stazu sišla, već sledeće sezone sam... naučila. Dakle, trebala si kliska da nosiš sa sobom. Ajde, molim te, najavi ski čas. Evo, najavotimam ti mikrofon, gotovo je.
Znači, za sve one koji ne znaju skijanje, ja sam stvarno mislila da sam antitalentovana, ali evo, na Kopaoniku sam za veoma kratko vreme naučila da skijam, čak te, evo, prve sezone su crne staze bile moje na jedan poseban način. Pitajte svoje instruktore da li to smete, vratit ću ti mikrofon, časna reč, mogu još da pričam. Pogledajte priču o ski školi. Skije postavljamo jedan prema drugom i savjetujemo početnika da nas oponaši i da samo ponavlja sve ono što mu budemo kazali i pokazali. Prvo ide uvodna priča vezana za skiju. Na kliznoj površini se nalaze dva rubnika, unutrašnji i spoljašnji. Na sredini skije, sa gornje strane, nalaze se vezovi. Prednja i zadnja glava veza spajaju i fiksiraju skijašku cipelu sa skijom i prenose sve pokrete koje radimo i činimo telom na skiju. Očistimo cipelu od snega i prevučemo je preko prednje glave veza. Postavimo cipelu u prednju glavu veza, naslonimo petu i pritisnemo svom težinom tela. Vrlo je bitno da se naglasi da potkonica mora da se nasloni na skiju i da težinom tela pritisnemo prednji deo skije kako ne bi skija isklizala, odnosno ukoliko je težina tela pozadi, može da se desi da ćemo pasti. Zatim se okrećemo u mestu i polaznik i učitelj zajedno voze trotinet. Sanja, bila si tu kad je bila